Naomi Judd, članica legendarnog country duo The Judds, preminula je u 76. godini. Njene ćerke, Ashley i Viona Judd, objavile su ovu tužnu vest. Danas smo doživjeli tragediju, izgubile smo našu prelepu majku zbog mentalne bolesti. Slomljene smo, proživljavamo duboku tugu i znamo da kako smo je mi volele, tako je volela i njena publika, piše u saopštenju. Nije naveden tačan uzrok smrti. Judd je ranije govorila o svojoj borbi sa depresijom, rekavši da je nakon što njena grupa prestala da ide na turneje, upala u duboku crnu rupu. Nije napuštala kuću i po sopstvenom priznanju nije ustala sa kauča 2 godine. Fanovi me gledaju sa šlokicama i dragim kamenjem, i to ja jesam, ali onda bih otišla kući i ne bih izašla 3 nedelje. Nisam menjala pidžamu, nisam održavala normalnu higijenu tela, nisam mogla da izađem iz rupe u koju sam upala i 2 godine sam provela na kauču, rekla je ona. Zbog duboke depresije, Naomi je čak dobijala terapiju elektrošokovima, ali su demoni ostali. Naomi je u nedelju trebalo da bude uvedena u kuću slavnih na osnovu dostignuća iz višedecenijske karijere, ali je samo dan ranije pronađena mrtva. Nije poznato da li je pritisak zbog ove ceremonije dodatno pogoršao njeno stanje.